čekaj. Evo, znaš šta, ovdje se svi tripiju, levo provalija, a on se... Pa da. Nije, kaže, Lozo, Lel, ovdje kad krenuo kole, kad sam išao pet, onda mi beži usro srsi ko pičke. Mnogo se cimaš, zato ti ovdje pobegnu u levu stranu. Tako, sad kad povuci mu ručan dva zuba. I? Ajde, motaj. Motaj. Pa neće kad neko, pa loše mi je ovo, njemu ne jedan zub da. Onda je na 3 povuci. Mora da motaš, brate, pa ništa. Vidiš. Samo se dopre. Sva sreća pa je sneg dolazi, znaš? Ne, već šta. Učiš, brate, ili šta? Jesi. Lele, Mirkovića. Kući. Ajde, bre. A dobro, sad sreća što je sneg, ali brate, ne znam. Dobro, bre, pa nisam ti rekao ništa. Pa naravno, pa ne, pa ja kažem sebi. Nisam si tim uopšte, ono kad krenu mi beži užasno se, znaš. To. Ali nemoj da puštaš na ruču na pola, nego kad se baš zanese ono puštiš. Nemoj da ti pobegne kad mu ti udariš. Vidi ga jaje u glavi kao da ti... Aj sad. Neću bre, ne znam, neću se blamiram. Ovdje, zato što ti ovdje je malo... Mnogo mi zuji kočnica kad dižem ručnu, znaš? Ajde u ovu kriviš. A zbog čega, Stefi? Pa da naučiš. Tako je drži, vidiš? To je taj rad.